Mog današnjeg gosta mnogi znaju po sjajnom glasu i dobrim pop pesmama. Svoju karijeru započeo je na jednom muzičkom festivalu i od tad ređa hitove. Ovog puta će nam otkriti kako je izgledao njegov put do uspeha, da li danas pop muzika postoji i kako je uspeo kroz sve ove godine da sačuva svoj dobro prepoznatljiv stil. Moj današnji gost je pevač Željko Vasić, a vi slušate njegovu realnu priču. Željko, dobroveče i dobrodošao u realnu priču. Dobroveče, bolje vas našao. Kako si večeras i šta si radio pre nego što si došao kod nas? Meni je dan vrlo intenzivan s obzirom da počinje od ranog jutra. Znači da te ne pitam. Tako da se svašta tu desi. Ovo je realna priča i pričali smo i pre intervjua, pričat ćemo generalno o tvom životu, uspehu i karijeri. Interesuje me koliko si ti realan u životu ili si zapravo kao svaki umetnik onako u oblacima? Ja sam odavno raskrstio da to ne treba bude fejk ništa. I mora da bude realna priča. Lakše je meni, lakše mi je u funkcionisanju sa medijima, nemam šta da krijem. I to neko bude jednostavno. A kad si najrealniji onda u životu? Najrealniji? Pa ja sam uvek realan. Znaš, ja nemam neke nerealne ideje. Imam nesvakidašnje. Kada je u pitanju opet moj poziv, ali to su neke stvari koje nisu zanimljive ljudima, vezane za studio i tako dalje. Neke egzibicije moje, pa ne znam, odveden hor u manastir Suvodol, jer mi se dopalo kako tu ima ta reverberacija. Pa da. I pevaju tu. Jeste. I ti kako snimiš to? Pa, preselim studija. Stvarno? To je baš onako... Specifično je, ja pripravim. Jeste. Specifično, evo, skoro sam, nije baš skoro, pre par meseci, na primjer, Đule mi je svratio nešto do studija. I sad on toliko, mi se znamo da je jako dugo godina. On nije znao da ja radim sve te aranžmane, produkciju i tako dalje. I onda mi je rekao, pa ti moraš da snimiš ovo da ljudi vide krv, kao. Jer ti si kao... Ti se izlomiš tu, ti posvetiš mnogo vremena. Hteo da mi skrene pažnju da moram to da reklamiram. Da moraju ljudi to da vide, da znaju. Pa hoćeš? Sa kim priča. Pa dobro, ja to nekako onako skromno usput, mislim. Ne sad skromno kao ono, neka lažna skromnost, nego jednostavno ja to doživljam, meni je to normalno. To je tvoja realna priča, tako je. Sad, kao to je normalno, to je moja realna priča, moj realni život. Znaš, ja mnogo volim da radim te neke stvari koje su vezane za studio, za produkciju i tako dalje. I ne volim mnogo ni da pričam o tome. To smara ljude, generalno. I onda se to završava na nekim raspravama sa određenim muzičarima. Čak ni u mom svetu ne možeš da vodiš tu diskusiju sa pevačima, jer oni ne znam ništa o čemu ja mogu da govorim. Znači, kad već pričamo o muzici, ja znam da si ti neko ko ne robuje trendovima i ne zbacuješ single i album svake godine, ali si nedavno izbacio jednu pesmu. Šta dalje možemo da očekujemo od tebe i zašto generalno nekako dugo čekamo na neki tvoj projekat? Pa suštinski ja sam 2019. bio blizu završetka svog novog albuma, koji je trebao da bude neki jubilej, da proslavim 20 godina od pesme Žena kao ti, od svoje karijere. Moja omiljena sam. Eto. Međutim, desilo se to što se desilo svima nama i onda su svi ti planovi propali. To me malo, moram da priznam, da me vratilo unazad. Ja sam dugoročno imao poslagane neke stvari koje sam želeo da radim. I, nažalost, svi smo bili u istom sosu, što se kaže, a ja nekako nisam mogao da nešto budem sad produktivan, da se bavim time zapravo u to vreme. Dobro, će izaći onda taj album uskoro ili? Izaći će album, ali ja sam rešio sad, pošto promenile su se stvari, promenile su se okolnosti i sve ostalo, i onda će ići pesma po pesma. Pa ću u jednom momentu za svoju dušu, za arhivu svoju, za ljude koji cene
i poštuju ono što radim, izdati neku limitiranu seriju albuma u formama raznim, CD, ploča i tako dalje. Sjajno. Tako da, biće. Mislim, ja volim to da imam i skoro su mi tražili CD. Ja imam neki štek mali, ne znam, ja mislim možda 100 komada tih diskova. To više ne znam i da li ima u prodaji i gde. I stvarno retko znam ko koristi CD. Tako je. Uvijek. Stvarno ne znam. Pa ne znam ni ja, evo, sad razmišljam. Eto, to je to. Razmišljam i ja sad. Tako da, ali izgleda i dalje postoje ti neki ljudi koji to vole da imaju kao... Kao za uspomenu. Pa da, nije to samo... Pesma kao pesma koja treba... Pa da, ubaciš kao i da slušaš, nego vole da možda da i pročitaju ko je tu šta radio. Ja sam to volao da radim, zato sam ja kupovao sve diskove. Ja sam volao čitati tekstove pesama. I svega. Pa da, i tu imaš sve na, ono, sve na gomili imaš i tekstove, i ko je radio muziku, i teksti, i aranžmane, i produkciju, gde je snimano i tako dalje. Meni je to bilo zanimljivo kada sam kupovao albume i ne znam, ploče i tako. Slažem se. Ti si ljudima prvenstveno prepoznatljiv i poznat zapravo i vole te zbog tvog glasa i tvojih pesama. A šta bi ti rekao, zbog čega te tačno ljudi vole pored toga i po čemu bi uopšte ti želeo da te ljudi danas pamte? Pa dovoljno je da me... Da pamte moju muziku i ono što sam napravio do sada. Ja mislim da još nisam, kako bih rekao, to je, nije moja lenjost, nego jednostavno ja ne volim da se laktam. Uh-huh. I ako postoji mana... Kada si ti u pitanju? Ne ili... samo ja kad sam uh-huh. u pitanju. Nego ako bi mogao da izdvojim nešto kao manu koju ne sme da ima neko ko se bavi ovim poslom. I to je upravo to što imam ja. Ja kad vidim da je gužva u 16-tercu, ja se sklanjam. Uopšte ne želim da razgovaram ni s kim. Ne želim da se petljam u to. Uh-huh. Znači, samo se sklonim i ja idem svojim putem. Nema veze što je to što je meni bitno tu. Ja... Je to nekad koštalo što si se sklanjao? Košto me celog života, ne samo u mom poslu. Inače me košta. Ja ne volim da raspravim ovo. I ima na ovom mom profilu, na Twitteru tamo, ono kao ona pinovana gore, sa budalom ne treba da raspravljaš, jer ćete dobije na kondiciju. I to je to. Ja ne želim da raspravljam. Niti imam živaca za to, niti to ima ikakvog smisla. Razumeš? I onda ja se povlačim. Izvinite, kad sam se dotakao Twittera, moram da te prekinem. Da. Moji prijatelji su me, zapravo rekli su mi, pitaj Željka Vasića zašto je toliko negativan na Twitteru. Negativ. Ja nemam Twitter, ne znam, ali evo pitam te, to su neki njihovi utisci. Kakav si na Twitteru? A mnogo je bilo negativnih u zadnjih dve godine, nisam imao ništa šta pišem. I tu si se sklonio. Pomila nekih ljudi koji misle da sad time što su na Twitteru imaju neko pravo, nemam pojma što pišu, mislim. Ne znam... Ne znam kako bi opisao to. I to mi je, i te društvene mreže su stvarno onako malo... Oni su trebali da neko zbliže ljude, ali mislim da imaju su kontrakt produktivni potpuno. Slažem se. Ajde, svratimo sad malo na muziku. Ti si neko koji je, sad ja iz ove perspektive slobodno mogu da kažem da sam ja odrasla na tvojoj muzici. Zaista je to znači kažem. Da sam ja neki mator ili... Ne, nisi, i da sam ja mnogo mlada. Mislim da si ti zaista obeležio jednu eru pop muzike. Šta bi sad ti rekao? Da li pop muzika uopšte postoji danas? Pa kao što vidiš, evo, ja postojim još uvek. I jako stabilno, mislim. Mene ne može da poljulja ništa. To tako funkcioniše. Ja sam se sve ove godine borio za svoju samostalnost. Mm-hmm. Što bi rekli politički za suverenitet i integritet. Tako je. I to je to. I kada izgradiš to, to jeste teži put, stvarno je teži put, ali ja sam shvatio da ne želim da mnogo zavisim od nekih spoljnih faktora, od... U muzičkoj industriji postoje određena pravila. A ja sam od uvek bio buntovnik i nikad nisam volio da slušam i da igram po pravilima. Uvek sam želeo da funkcionišem onako kako ja mislim da treba. I uvek sam bio spreman da snosim i posledice zbog toga.
kao i svaki odrasli dečko. I to je to. Znaš. I sad ponosna na sebe što nikada nisi... Apsolutno. Pa ne samo na to. Ja skoro sam imao neke intervjue i sad kao ja nemam... sad kad se osvrnem, ja sam ponosan na sve što sam snimio, sve što sam uradio i za sebe i za druge. Mislim na muziku. A i pre svega sam preponosan na svoju porodicu i na ono što imam u kući. I na moje prijatelje, na taj moj svet. Jako sam ponosan na svoj svet. Šta bi ti danas rekao? Ko je za tebe danas dobar pop pevač? Pored tebe, jel? Pa ne, pre svega je pop muzika mutirala potpuno. Ono što je nekada bila pop muzika, sad je pop, mislim, tu je već krenulo taj trend ono pravljanja nekog ono mešanog mesa, pa trpanje na istu playlistu ono različitih žanrova nekih. Ono. Sad se popom naziva nešto što je u stvari folk. Mhm. Ja slušaš tu noviju muziku onda? Slušam sve ja. Ja pratim sve, ne slušam, pratim. Pratim skoro sve. Odnosno ono što baš, kako bih rekao, ne mogu da slušam, neću ni da, kako bih rekao, to na prvih 10 sekundi prekinem. Ali poenta priče je da se muzika promenila i da zapravo suštinski to što ja radim je... Ima malo možda pevača koji su ostali, koji snimaju i dalje nešto. To ono što Sergej rekla. Cvetković, na primjer. Tako je. On i dalje drži to. I to je jako dobro. Zato što je izgradio sebe i ne možeš ti sad... To je kao krojač kad ti šije odelo. Možda je sad trend da ja nosim nešto na cvetiće. Ali kad se obučem, probam to odelo, vidim da mi to i ne stoji baš nešto lepo i ne osjećam se lepo u njemu. I onda džaba što to svi vole da nose kada se ja osjećam ko kreten u tom. A čekaj, bi snimio sada neki duet sa nekim novim izvođačem? I kojim? Što da ne snimam, imam mnogo, mnogo talentovanih, pratim ja. Edita u poslednjih, ne znam ja koliko... Sjajna je, stvarno. Baš sjajna. Ja mislim, ja i ona se poznajemo dugo, dok je bila i mlađa i nastupala, išla je sa mnom na nastupe i tako dalje. I ona je jedna baš onako super i devojka i pretalentovana. I to mi je, na primjer, super. Zato što samostalno stvara muziku, koliko ja znam. Ne samo to, da, to je svakako plus. Veliki, veliki plus. Ali ona generalno pretalentovana, jako muzikalna i meni se to jako dopada. Na primjer, eto od ove nove scene, to mi je baš onako super. Dobro, sada se vratimo na neke tvoje početke. I generalno kada govorimo o početcima, mislim na tvojim početcima u muzici. Ti si, ako se ne varam, prvi veliki javni nastup imao 2001. godine. 2000. 2000, pardon. Hvala ti što sam... Laže Wikipedia. A kako znaš? Nisam promenio to. Čekaj, kako znaš da je Wikipedia? Pa znam, to i to tamo i nikako da promenim. Eto, viš kako se, ja se ne bavim ni time, ni društvenim. Dobro. Nastupao si sa onom pesmom Žena kao ti, što smo pomenuli. Tako je. Autor je Vlado Georgijeva, ako se ne varam. Kakav sad odnos imaš generalno prema tom periodu i prema tom festivalu? Pa jako sam generalno emotivno vezan za Herceg Novi. Ja sam tamo nastupao i pre tog festivala. I mi smo svi tad, da ne spominjem, ajde sad, neki su i poznati pevači, neki su posle toga napravili karijeru i tako dalje, ali mi smo se svi poznavali tu sa tih terasa. To je bilo 90. godina, kraj 90. 96. i 7. I nama je tada kao prva lestvica kao šta ćeš kao Herceg Novi, kao festival, kao taj Sunčeve skale. To je imalo neku težinu. I taj festival je, mogu slobodno da kažem, nekako trasirao put i mladim zvezama i postavljao trendove. Znaš, šta je to što treba bude mainstream? Tome treba služe festivali. Posle toga su festivali postali nešto što ne treba da budu i zato su i propali festivali. I mnogo mi je drago što se skale ponovo vraćaju u jednom novom svetlu. Ovo je dobar početak i vidjet ćemo
dokle će dogurati. Šta bi sad rekao, koliko je saradnja sa Georgijevim uticala na tvoju muziku? I da li misliš da to možda bila... da li misliš da je to bio mač sa dve oštrice, s obzirom da evo ja znam da su mnogi upoređivali tvoju muziku sa njegovom, na početku bar? Pa znaš kako, suštinski ja sam došao kod... Vlade, ja se znam od ranije, pre toga iz kafane. I ja sam došao kod njega kao kod autora, a ne kao kod pevača. A on tad nije ni bio poznat pevač, mislim. Tako da to sad malo i ko na koga, šta čemu, malo i diskutabilno. Svakako sam ja malo usporio sa tim snimanjem pesama. Dakle, on je izdao dva albuma dok ja nisam snimio ni dve pesme, mislim. Meni je prvi maxi single iznuđen bio. Ja nisam više znao šta da radim, jer niko nismo mogli da završimo moj album. Nije imao vremena i tako dalje. I imali smo gotove dve nove pesme. Bez milosti nisam od juče. I sa festivala Sunčanih skala, Žena kao ti i Pratiš mu stopu. Tada sam ja već imao i pesmu Samo moje, tako da je ceo album koji treba da izađe još 2000. godine, mislim. Tako da, da sam ja iznuđeno rekao, ajde, daj ti meni taj master, ja ću to da izdam sad četiri pesme, mislim. I ja što sad su se svi smejali zbog toga što sam ja rešio u jednom vremenu piraterije, kada niko od izdavača nije mogao nikakav profit da napravi i tako dalje. Još ja dolazim u BK Sound sa četiri pesme, od toga dve stare i dve nove. I potpuno sam uvereno razgovaram sa njima i kažem ovo ide kao album izdanje. I mi kao, ma daj, da podelim ovo uz neke novine. Ne, ovo ide kao izdanje. I dobio sam poverenje, zašto su preslušali pesme više puta. I Pilo je vidio, ovo je dobro, hoćeš ti da snimaš spotove? Rekao, snimam za sve spotove. Za sve četiri pesme idu spotove. I ja sam prvi tiraž skromni, koji je tad bio sad, ja ne mogu se setim, ali se to nije se štampalo, to su sad desetine hiljada, ali prvi tiraž, ja mi izbio bio nekaj 5000 CD-ova i prodat bio za nedlju dana. I onda su štampali i drugi, i treći, i tako dalje. I dobio sam te 2005. godine nagradu za debi album, a to uopšte nije album, nego maxi single. Tad niko nije izdavao, kažem ti, nije... Albumi su se teško prodavali, a kamo li neko da izda single ili maxi single, to se ne dešava. Da, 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 jasno mi je. To je bilo... E, i onda je krenula ta moja tvrdoglavost i onda sam shvatio da ja moram sam da brinem o sebi i da se ne uzdam ni u koga. I napravio sam svoj prvi studio te 2005. godine. Počeo da eksperimentišem, da izučavam, da provodim mnogo vremena u studiju. Eto, trebalo mi je 3 godine nakon toga da objavim svoj prvi album koji se zvao Samo moja, 2008. godine. Nakon toga 2012. Moj letnji intermeco i 2016. Više jako mandat na 4 godine. Sad računam i vidim. Da, i 2016. album Nema dalje. Tako da to je jedan skroman muzički opus. Dobro, ne bi baš rekla da je skroman muzički opus. Ne, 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 u kvantitativnom smislu. Dobro. Skoro sam sedao s nekim prijateljima i kada, čovječe, pa ti samo tri albuma. Pa ja znam tvojih 25 pesama. To sam sad htela ja da kažem. O tome se radi. A inače sam također, aj sad kad se hvalimo, pa mora se hvalim malo, inače se ne hvalim. Ovo ti je prilika kao. Verovatno, možda i... Ako nisam jedini, onda sam bar sigurno prvi pevač koji je sa jednim albumom napravio koncert autorski u Sava centru. To sam sa mojim prijateljima sa Radi S koji su, eto, verovali u mene. Zajedno smo uradili koncert. Oni su mi pružili ruku, prepoznali su to. I ja sam imao tada svoj prvi solistički koncert 2009. godine, nakon albuma, Samo moja, 2009. godine u Sava centru i
u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu. I to su prvi moji solistički koncerti. Jesi uvek nekako ovako imao samopouzdanje? Ja? Pa kada je muzika u pitanju, ja nemam dileme nikakve, mogu sam kim god da razgovaram. Nisam ja lak za saradnju. U kom smislu nisi lak? U svakom. Pa recimo bar... Pa kad si sam svoj majstor, znaš, onda jako teško komuniciraš sa nekim ko dođe sad ti kaže, znaš šta bi trebalo da uradiš, šta bi trebalo, ne znam. I onda to kod mene prelazi u neku konstruktivnu priču gde moram da mi obrazloži zašto misli da je to dobro. Znači da je argumentovan. A ja da mu argumentovano objasnim da on ne zna baš dobro o tome mnogo. Ali to je stvarno tako. I to se ja zovem konstruktivnu raspravu. I to stvarno kod mene u studiju izgleda ono, neko ko bi došao sa strane, rekao bi vidio vi što se svađaju. To su moji prijatelji koji znaju kakav sam ja. I mi tako dolazimo do dobrih rezultata. A meni je bitno da dođemo do dobrog rezultata. Znači, on mene argumentom polomi za neke stvari, ja njega i tako dalje. I onda na kraju je rezultat vrhunski. Dakle, ja suštinski se ne prepuštam tek tako. Dakle, želim da mi utvrdimo zašto sad trebam ja to dobiti. Zašto je to sad dobro, on mora da mi ovo objasni. Da, znači, težak si, okej. Pa jesam te, ali navikli su na mene, znaju da nisam zlonameran, nisam zlonameran nikada. Znači, ja volim da konstruktivno pričam, bilo čemu. Znači, pogotovo kada je u pitanju muzika i ono što ja radim. Ne, voljela bih da vidim kako izgledaju te konstruktivne kritike. Ne diraj, stani, pa kad miksamo i to je ludilo. Zašto to diraj? Ljudi ponekad pomisle da se svađate. Ne, pa da. Da te bučni baš. Pa koje su strane misli da se svađamo? Ili kad snimam gitare pa kad se derem. Ne tako, ne. Dobro. Ajde da pričamo sad o tvojom odrastanju. Ti si Zaječara. Da. Kad ti kažem Zaječar, koja slika ti je prva u glavi? Pa ja moram da ste gitarijada. To je moje detinjstvo bilo. Čak sam imao neki band, rock, kao svi koji su nešto drndali gitaru, nešto svirali. Svi su imali neki band i želeli da nastupe na tom festivalu. To je kao bio neki prvi stepenik ka tom uspehu, ka sceni i svemu ostalo. Međutim, ja nikad nisam dospio tamo. Otišao sam rano iz Zaječara, posle osmog razreda, upisao srednju muzičku i u Beogradu sam od tada. Koliko ti onda bio težak taj dolazak u Beograd, s obzirom da si ti kao dete došao? Znaš, uglavnom ljudi iz sredine izađu, tačnije iz svog rodnog grada, posle srednje škole, a ti si nakon osnovne škole došao... Da, to je teško. Veliko poverenje su imali moji roditelji u mene i suštinski nisam ja bio nešto problematičan tip. Ja sam bio znatiželjan, kao što sam i dan danas. Ja sam znatiželjan i mislim da je znatiželja jako dobra stvar, to te gura napred. Ali sam prošao, imam veliko iskustvo stvarno. I ljudi kad razgovaraju sa mnom, zaborave, jednostavno to nemaju, kako bih rekao, pred sobom da pričaju sa čovekom koji živi samo od 15. godine. Bez mame i tate, bez ikoga. A to je vrlo ozbiljna stvar. Evo sad razmišljam, da li bi pustila svoju sestru u tim godinama da sad ide negde u neki drugi grad sa 15 godina baš? Jako je to... Znači, kad smo kod tog dolaska u Beograd, je li istina ti je prva asocijacija na dolazak u Beograd taksista, prevarant? Šta je ga? Tvoja prva vožnja do ulice u kojoj si trebao da... Tako je, za 20 maraka. Šta je to bilo? Pa 200 metara me vozi za 20 maraka. Imao ti te pare tada u džepu? Pa imao sam, ali mislim... I? Pa šta ću, platio sam. To ti to. Pa i dan danas isto, skoro sam čovjek, pa pričao sam to već, da dosadno ne pričam. Ali nije se to promenio, to je duh Beograda, duh velikog grada. Tako u svakom velikom gradu, bilo gde da odete, uvek postoje neki liku. Meni su čak i simpatični, sad ih ne doživljavam negativno. Pošto sam neke upoznao u međuvremenu, jel? Kako misliš upoznao? I tokom svog posla. Pa dobro, ja se... Takve ljude misliš taj... Pa te taksiste te. Upoznao sam, pa vozili su me, ja završim svirku, pa onda... Čekaj da tebe druga tarifa, pošto znam... Čima i toga? Pa sve, ali dobro, to je, kako bih rekao. Ti imaš popust, znači, kod taksista?
Pa dobro, jedno vreme sam imao stvarno nekoliko taksista koji su me često vozili. Mislim, često, svaki dan. Po više puta. Svaki dan, ono, 10 vožnji imam. Znači, postali ste i drugari? Pa to, ono, komuniciraš već sa njima i tako. Ali imaš broj telefona pa ga zoveš? Imam da... i da. Deda dođe po tebe, ili to? To, da. Dobar da mi se ova priča. Sad kad pričamo o tom odrastanju, znam da su ti roditelji bili velika podrška, pogotovo tata u muzici, je li tako? Tako je. Interesuje me, si ti ikada imao predstavu da ćeš se, zapravo jesi imao ideju da ćeš se baviti konstantno baš muzikom ili si imao ponekad neku drugu ideju ili razmišljenje, ja sport, sam, ne znam? Ja samo nisam imao ideju da budem pevač. To je jedino što nisam imao ideju. I ja sam sasvim slučajno pevač. I ja sam pre svega muzičar. Uh-huh. I to je ono što sam ja. A pevanje je došlo tako spontano. Moj otac je to forsirao oko mene. On je video da ja imam sluha i da umem jako dobro da pevam. I forsirao je to kod mene. Jako rano sam počeo da nastupam sa njim, da sviram. Eto koliko dugo živim van svoje porodice, ali prvu svirku sam imao s 14 godina. Za novac. Dakle, i ja sam se sam izdržavao, mislim. 15. godine svirao sam i po Beogradu ovde, kao klinac. I vikendom sam odlazio, putovao u Zaječar, da radimo razne neke proslave, svirao svadbe. Izvini, imam informaciju da si išao na neke vlaške svadbe u Zaječar. Jeste, da. Koje su trajale 3 dana. Pa nije to u Zaječaru, to je kraj tamo oko Negotina, Kladova. Ali nisam ja to puno radio na svu sreću, to je jako težak posao. Uh-huh. To ko nije od muzičara to osetio, to je baš jako naporno. I nekada je to bilo puno para, sada ne znam da li to se malo promenilo. Generacije koje rade u inostranstvu su, kako bih rekao, prevazišle taj način veselja, 3 dana, svadba, šator, celo selo i tako dalje, da se troše ogromni novci za to, već tamo gde žive u, ne znam, Švajcarskoj, Nemačkoj ili Austriji, gde već, naprave veselje za svoje prijatelje i malo to smanje. Tako da, nekada je to bilo stvarno, kako bi, to su bile ozbiljne svirke za ozbiljne novce. I oni su ozbiljne pare trošili. Ja se sećaš ti onda neke prve ozbiljne zarade kao klinac? Pa prvi put, evo, moja prva svirka je bila takva da sam svirao, nisam imao gažu, već su muzičari svi dali neku lovu, neku što sitno iz bakšiša, da me plate. To je tad bio red veličina novca, da ja nisam mogao 10 dana potrošiti te pare, vodio sam svaki dan drugare po kafanama, ono, na picu, nismo tad mišljali, ono, pizza, bilijar, šta smo već radili. Ja sam sve to plaćao non stop i nisam mogu nedelju dana potrošiti te novce. Eto, toliko su to pare bile tada. I stvarno je to bilo jedno vreme vrlo čudno, znaš, vrlo čudno. Jesi tada shvatio da želiš time da se baviš i da ti to ne bude hobi, već profesija? Ne, ja sam tad bio samo znatiželjan. Ja sam istraživao to. Istraživao sam muziku. I ja i dan danas, to delo je sad kao, svi govore, muzika se deli na dobro i lošo. A kad ga pitaš šta je to dobro i šta to kvalifikuje, je određen muzički pravac ili muzičku pesmu da bude dobra, ne ume da kaže. Ali nije važno, to im je sad kao. Ali zapravo, ja sam počeo pre svega sa ocem svojim od romansi, starogradskih pesama, narodnih pesama. Kao tinejdžer sam slušao ja, rock, izvini, molim te, u muzičkoj školi, klasičnu muziku, džez. Ne znam, ja sam to sve istraživao. Znači, ja se ozbiljno bavio muzikom. I tada kad sam svirao po tim klubovima, to je bilo jedno veliko iskustvo za mene, da vidim šta to sad loži te ljude da traže neku pesmu, nemam pojma. Ili si saznao? Pa ja sam, nije tema, zato što sam imao neke situacije onako gde sam izvodio neke pesme koje su jako emotivne i vidio sam šta zapravo pesma može da učini. Znaš, muzika je magija velika.
I nije džaba ona truba, znaš, kad se zove juriš u ratu. I sve to, to nije zezanje. To podiže adrenalin. I ovaj... Ali ono što je najvažnije svega toga, ja sam shvatio šta ne želim. A to je? A to je ovo, znači, ne želim sve ono što nije ovo što sam ja sad. Ono o čemu smo pričali na početku. E, pa to je to. Znači, ja sam samo shvatio da ja se najlepše osjećam, najlagodnije u ovoj muzici koju ja izvodim sve ove godine. I ja sam odabrao da budem srećan. I zadovoljan. I ispunjen i ponosan. I to je to. Nisam želeo ovo drugo. Radio sam sve to. Taman posle da se stidim, vrlo sam ponosan i na to. Zato što, kao što rekoh već, to nije lak posao. U smislu nekog i fizičkog i psihičkog napora i svega ostalog. Razni ljudi dolaze u kafanu i onda moraš da budeš... Šta najčudnije, izvini, što si doživeo u kafanu? Joj, šta su... Šta nije za televiziju? Ma, to su priče, molim te, za ono, verovali ili ne, ali to je stvarno nekad kad budem, aj vidim da svi pišu knjige, jednom kad ja budem napisao knjigu, ima se trese cela Srbija. Tako da bolje ne pričam ništa. Pa interesujem, mislim, bar nešto, nešto što je pričivo za televiziju, za kamere. Pa su dobro, to što je za kamere, to je dosadno, to su oni svi doživjeli, razne neke situacije sa raznim incidentima i tako dalje. Na koju pesmu si najponosniji? I šta bi sad rekao, koji je tvoj najveći hit? To je jedno od težih pitanja. I ja uvek odaberem da ne bi sad razlačio, iako možda imam većih hitova od toga, ali imao sam sreće da imam prvu pesmu, zapravo da to što prvo snimim, me ljudi primete, što je danas jako teško. Dakle, onog momenta kad sam snimio pesmu Žena kao ti, to je zaživelo, niko nije znao ko to peva i to se vrtilo na radiostanicama. U jednoj emisiji tada je bio onaj Košava klub, televizija Košava je bila. Oni su radili prenos tih Sunčanih skala i gostova je Željko Samardžić, koji me je pohvalio u toj emisiji, da mu se pitali su ga ko vam se dopao i tako dalje. A inače sam njega i upoznao na Sunčanim skalama. I nakon toga su meni sledili pozivi, onda su me hvalili još neki ljudi koji su tada bili u žiriju, na primjer Zoran Radetić. I nekako ta njihova... Reč je nešto značila. On je rekao da je to super, onda su malo obratili ljudi pažnju na to i mene su počeli da zovu mediji. Ja nisam nešto ni bio spreman na to. Sad za neka gostovanja, neke priče, nešto sad. Šta ima ja da pričam sad s njim jednu pesmu? Mislim, smatram se da nisam ja dostojan sad tu da trošim neke sekunde na televiziji. Što vidim da grešim jako, zato što danas ko sve troši sekunde. Ja ne znam, ili televizije imaju mnogo para ili ne znam u čemu je fora. Ili ljudima toliko dosadno. Pa jedno i drugo. A? Pa jedno i drugo. Pa eto. Tako da ima raznih ljudi koji ne znam čemu služe uopšte. Osim da vam popune tamo stranice. Jel imaš problem sa tim ljudima onda kada... Kakav problem imam ja, mislim. Ti promeniš kanal onda? Pa naravno, pa to je najveća demokratska izmišljotina ikada, je daljinski upravljač. Evo, sad nekome se ne dopada i kaže, vidi ga, šta je ovaj pametovanje, kao mnogo nešto pametovan, uzme pa promeni kanal i ne gleda više. I uživa u svom tamo drugom reality životu. I sve super. Svima dobro. Šta ti je sada cilj? Je li ima nešto što nisi uradio još i što bi Darko... Ne, radim jedan sjajan projekat. Ali baš sjajan projekat. 2018. sam imao turneju pod nazivom Da pređemo na ti. I to je osmišljeno kao akustik. Ja nisam imao baš tolika očekivanja od tog
te koncertne turneje, ali mi smo na kraju izašli sa 30 koncerata, što je stvarno veliki uspeh za nešto što sam samo malo tako stidljivo objavio na YouTube-u, na malo društvenim mrežama, malo kroz neke portale. To je sve nešto išlo tako stidljivo. I veliki uspeh sam napravio sa tim. I onda sam rešio da mislim, veliki uspeh bez mnogo nekog napora, samo od sebe išlo. I posle svakog koncerta sam imao takve pozive od ljudi koji nisu mogli da veruju da nešto, da može takva energija da se desi sa ono nekoliko instrumenta na bini. Uh-huh. I onda sam ja rešio da malo sad podignem taj nivo i da uradim preko 40 aranžmana za sve svoje pesme koje sam do sada snimio. I intenzivno na tome radim sa vrhunskom ekipom muzičara. I to će biti baš onako nešto na što ću baš onako da ozbiljno budem ponosan. Kada govorimo o muzici, je li postojala neka pesma za koju si mislio da neće biti uopšte hit, a ispostavila se kao pravi hit? Pa ne. Znači sve u šta si verovao, to se desilo. Ne, ja znam domet okvirno svake svoje pesme koju snimam. Okvirno ja ne mogu da mnogo omašim. Kad sam snimao duet sa Ninom Badrić, Lozinka za raj, ja nisam poznao Ninu. Uopšte do tada? Ne. I sad nešto postavili smo pesmu u studiju, Mare mi je pisao tekst za tu pesmu, i sad sedimo i ja kažem, mislim, pesma je hit, pa je hit, i sad pričamo o tome. I nekako dođemo do toga da fali ženski glas da oplemeni malo, jer kao to treba bude neka priča između dvoje. I ja kažem, ovde ja jedino čujem glas Nine Badrić. Ne poznajem je. Ali ne znam ko bi, to je to. Evo sad ja slušam taj demo i ja sve vreme u glavi, mi muzičari malo imamo, čujemo glasove. I ja kažem, to je to. I kao, kako ću preko to nje, kako ću, bla, bla, bla. I seti se, ja gostovala je bila u nekoj emisiji kod Ivana Ivanovića. Uh-huh. I ja kao sam rekao, znaš ti u Ninu, molim te? Kažu, kako ne? Pa ajde, rekao, daj mi broj telefona da ja kontaktiram i to. Kaže, ja ću da te najavim, sve cool. Najavim on, ja samo je pošljem na mail. Poslušaj, ako ti se sviđa, javi se. Bez ništa pretencijos. I ona pozove, kaže, ej, pa kao, nije ovo loše, kao, ajde, mogli bi se vidimo. Ajde, rekao, kad dođeš u Beograd, javi se i tako dalje. I sad da skratim priču, ona je došla u Beograd, ja nisam bio tu. Uh-huh. I ona je, kao, dobro, kao. Rekao, ne, izvini, molim te, dolazim ja u Zagreb pod tebe prekosutra. I tako je bilo. I ja došao u Zagreb, razgovarali. Kaže ona, e, pa ja mislim da može da ispadne ova pesma kao dobro. Rekao, ne, stani, nisi ti mene razumela dobro. Znači, nije pitanje ove pesme i njen domet. Ovo je hit, pa je hit. Samo je pitanje da li ti želiš da učestvuješ u ovome ili ne želiš. Ako ne želiš, ja ću snimiti, nema za mene. Neću tražiti, ne peva ni jedna druga. Snimam je sam i to je hit, pa je hit. Ja ću, hvala ti, ću sam da razvalim. Ali ovo bi bio... E, i ono kaže, vidi ga ovaj, kako bi... A prvi put se vidimo. To je to samopouzdanje koje imaš dobro? Pa ne, ja znam. Ja mislim, kako bih rekao, ja kad uradim nešto, znam da li je dobro ili nije dobro. I ako je dobro, mislim, znam i gde živimo i koliko ta pesma može da raste. Znam sad šta se sluša, pa mislim, ako snimim, ne znam ja, neku pesmu koja je vrlo kompleksna, a ne toliko komercijalna, znam da neće sad to da bude neki hit i tako dalje. Ali ja opet ne gubim veru u ljude da ljudi umeju da prepoznaju ono što je kvalitetna muzika. Ja to stvarno radim bez ikakve kalkulacije. Za mene popularnost i slava i sve ono što ide uz to materijalnih stvari dolazi samo kao nagrada za veliki trud. Dakle, meni to nije cilj, nego je to nagrada. I zato sam uvek sve to dobio lako u životu. Zato što je to uvek bila jedna nagrada koju sam dobio od publike i od ljudi koji vole moju muziku. I onda je to još realnija priča.
Znaš, to je ta potpuno realna. Treba da zabeležimo ovo sve što pričaš. To je jako realna priča. Kada dobiješ to kao nagradu za veliki trud. Tako je. Znaš. A zašto nikada nisi uradio duet sa Anom Nikolić? Ja znam da ste imali to u planu. Joj, pa ja ne znam zašto se to nije desilo. Ali sad, ste otpevali tu jednu pesmu? To je pesma Želja moja jedina. Koju sam ja posle sam snimio i... I postala je hit. Isto kao za Lozinku zdravi. Pa ne, ja nisam imao dilemu. Ali si zamišljio onda isto Anu u cijeloj toj pesmi? Ja sam zamišljio da to malo bude nešto polu. Da malo pomešamo stilove. Pošto ona peva taj malo folk. I onda je meni to... Lepo mi je to zvučalo da se pomeša ta različiti stilovi, malo da se to... Međutim, završila onako kako je završila pesma. Ničeg tu nije bilo nešto sad zanimljivog za... Mislim, ne znam... Jel bi danas snimio tu pesmu s njom? Pa ne, sad ne znam. Sad smo se malo razišli, ne znam, ja ne pratim baš puno šta se dešava. Ona je malo prešla na ovaj elektro, jel? Pa na to modernije. Pa to modernije, da. Pa ne znam, što da ne, mislim, pesme spajaju ljude. Nije Ninu i mene spojila, ne znam, nija naše druže, ona ima prijatelje ovde, pevače, čije je duete odbila. Znači, ja i ona se nismo poznali, da ne kažem ko. Ima ih dosta, ali nije važno. Nas je spojila pesma. Tako je. Dobra energija u sve to. Ne. Pesma je nas spojila i to je jedini ispravan odgovor. I to bi Nina rekla sigurno. Mi se čujemo povremeno i tako. Zanimljivo je ona jako. Znači, ostao si u kontaktu sa svim svojim kolegama sa kojima si... Jesam, uglavnom, ne vidimo se često. I evo sad baš kada je bilo ovaj festival Beogradsko proleće. I to je prilika da ja vidim neke kolege i neke ljude koje ne vidim. Ne vidim često, mislim, svi imamo svoje živote. Kao razišli su vam se putevi ili... Ne, pa ja se ne družim pošto poto sa ljudima iz svoje branše. Ja se družim sa muzičarima, ali to nisu ovi muzičari koji su na televiziji. Nego su to ovi moji muzičari iz studija. To su ljudi s kojima ja pričam o muzici. A sa malo njih koji su pevači mogu da razgovaram o muzici. A ko ti je baš dobar prijatelj sa... Ako mogu kažem, ne strade, ali iz tog javnog života. Ne, pa poznajem ja mnogo, mislim, sve njih stvarno, mislim. Evo sad skoro sam se nešto, Sale iz Tropico Benda je bio na Svetoj Gori, na Hilandaru, bio sa mojim kumom, pa su me zvali video call zajedno i tako dalje. Mislim, mi se poznajem mnogo godina. Sa svima se poznajem, ne znam kako bih, ne mogu ja tu da izdvajam. Mi smo, u jednom periodu sa svima sam imao određeni bliski odnos u određenom periodu, mislim. Sa Vladimirom sam bio nerazdvojen, mislim, godinama. Tako dalje. Tako da, ali život te natera sad, porodica i tako dalje, neko okruženje, drugo. Ja suštinski nemam baš mnogo bliske prijatelje iz svog sveta. Uglavnom su to ljudi iz nekog drugog kako bih rekao, drugog filma skroz. Milija, da ne kažem. Pa ne, baš iz drugog filma. Nespojive stvari kod mene, uvijek. Znači, kod tebe sve na opačke. Kod mene sve i samo kontra. Samo kontra na opačke, dobro. Tebe nisu nikad, zapravo nikad te nisu povezivali sa nekim skandalima, bar nešto ono što sam ja ispratila kada govorimo o medijima. Slabo su kopali oni. Jel da? Ne sad malo da ih zaintrigiramo. Aha, okej. Interesuje me, li postoji neki trač ili ne znam, neki naslov u medijima koji te neko možda baš poremetio? Bilo je nešto ranije, nego ja sam naučio, imao sam dobre savjetnike, moram da priznam, na početku svoje te karijere kada je u pitanju... Medijski naslov. Tako je. Medijski, bilo kakvo pojavljivanje i tako dalje, u smislu da na neke stvari ne treba da se odgovara, da mediji rade svoje posao, ja jako poštujem medije i mislim da to tako treba da funkcioniše. I onda često i sa tvojim kolegama koji rade u redakcijama se šale, pa onda smisle neki trač i onda me pozovu i umru od smeha. U smislu, pa zamisli ovo kako bi što niko na me bi poverao. Naprimjer.
Znači, bilo je i toga. Pa da, ali bilo je nešto, nešto su me povezivali sa nekom devojkom koju ja niti poznajem, niti bilo šta. Izašao je novinom, ona i ja mislim imao neke probleme zbog toga u svojoj vezi, a ja ne znam ko je uopšte. Ne mogu se sjetiti, to je baš bilo davno. Mm-hmm. Tad sam ja izdao taj moj prvi maxi single intro za BK, koji je stvarno postigao ogroman uspjeh. Ogroman uspjeh. Ja znam da sam toliko nastupao tih godina da ja ne znam, izgubio sam zdravlje. Koliko sam svirao, koliko sam nastupao. Jesi nastupao nekad bolestan i to? Pa redovno. I kako onda to izgleda? Pa to izgleda tako što odem na infuziju, isprimam one injekcije i idem da radim. I kako onda to naporno? Koliko je to? Kad se vratiš kući, šta onda? Pa ništa. Ostaneš bez glasa. Odmorim, pa sutra opet. I tako krug? Pa da, imam poznam dosta doktora, pa onda servisiraju me. I taksiste, znaš, i doktore i sve. Pa sve znam. Dobro, premio si se dobro, svaka čast. Sve, i advokate, i sudije, i sve. Dobro, znači, hoćeš da kažeš da je to naporan život? Pa jeste, kako nije. Noćni život je, evo, kako bih rekao, sad, ne znam da li bi mogao baš da radim tim tempom kojim sam radio nekada. Mm-hmm. Znači, tih godina sam ja radio, dugo i sa Danijelom Vranić. Mi smo nastupali ponedjeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, subota i nedeljom neke svadbe, neke proslave. Nema života. Znači, mi u bendu nismo ni komunicirali uopšte. Nema razgovora. Šta da, znaš, sve mi se životna, spavam, radim, ne znam da li je dan, da li je noć, da li je, gde sam, u kom sam mestu. Mislim, to je katastrofa. I tad sam ja to prekinuo 2003. pred festivala Sunčane skale. Usred nastupa sam ugasio mikrofon i izašao iz diskoteke. I ostavio Danijelu Vranić, rekao je, sevaj, ja više ne radim. I tad sam prestao da radim klubove. Stvarno nisam mogao više. A šta je bilo okidač u tom trenutku? Okidač je bio dan mrmota. Znači, ja sam živio dan mrmota. I meni je apsolutno i dan danas nije jasno kao pojava da ti isti ljudi koji izlaze po ovim klubovima non stop mogu jedno te isto non stop da slušaju. I sa istim fazonima, evo i dan danas iste fazone im prodaju s onim saletama i s onim prskalicama. Ne mogu da verujem da to je bilo pre 20 godina kad sam ja svirao. I dalje isto. I prosto mi nije... Znamo svi u kom momentu ja više se ne okrećem, ne govorim, nema interakcije, nema spontanosti, nema ničega. Dakle, to je sve navežbano i živiš dan mrmota. I ja to nisam mogao da podnesem. Stvarno nisam mogao da podnesem. I izlazio sam tad, to je... Bilo, ne znam koliko sat. To je bio onaj, kako se zvao taj splav? Ambis, je li ima Ambis? Bio je. Znam da si nastupao na Lukasu, a sad ne znam. Ne, to na Lukasu. To je bilo pre toga. Ili pre. Ja sam na Lukasu svirao 98. pa 9. 2000. i 2001. Dobro. Ovo je bilo kasnije. Ovo je bilo 2003. Ja mislim da je Ambis. I znam da sam pozvao tadašnjeg svog saradnika i menadžera i rekao, aj ti vidi kad su nam karte, kad imamo let za Crnu Goru, da odemo mi jedno 10-15 dana ranije pre festivala. I tako sam i otišao. I ništa nisam radio. Nikome se nisam javio. I onda su počeli ti vlasnici klubova, koji su mi inače i prijatelji bili, i danas su, i čujem se sa nekima koji su još uvijek ostali aktivni ovdje ako nisu otišli negde i tako dalje. I samo sam se pozdravio, mislim. Ne radim više, nađite nekog, nek me zameni i to je to. Stvarno nisam mogao više. A jesi nekada imao nameru da potpuno odustaneš od muzike, upravo zbog takvih nekih stvari i situacija? Pa kao i u svakom poslu dođe do zasićenja, ali ja stvarno imam veliku ljubav prema muzici. Da ne znam šta mora da se desi da bi mene to izbacili iz koloseka. Pa mislim, verovatno kada ne bi postojali ljudi koji, ja nisam ni od onih koji forsiraju baš sad, zauzimaju prostor i pošto potom nešto snimaju, niko ih ne sluša, mislim. I to je bez veze. Tako da, suštinski, jedino to možda me poremeti sad. Ne znam, sutra se probudim i svi kažu, Željko je bez veze, ova muzika nema veze s mozgom i kao, dobro, okej, drugari, ja ću to nešto sad studio pa da... Opet ja to nešto radim, ne mogu oni da mene pomere, ali neću se baviti, mislim, ne bih se bavio
ovim poslom ne bi pevao, mislim. Radio bi za druge. Če prolazilo ti to kroz glavu kao scenario ili... Pa ne, nije mi prolazio, mislim, dešava se, u svakom momentu dođe neka doza zasićenja kod čoveka. Nije sve, stvarno, ni u novcu. Znaš kako kažu, ono... Tvoj je novac samo onaj koji si potrošio, mislim. Ja sam za sve ove godine još kao mali, puno zarađivao i... Puno i trošio. Jako puno potrošio. I onda znam da to ne služi ničemu. Nemam te ambicije prema isključivo novcu iz mog posla. Ne, ba ne, naravno. Ali evo sad i klince učimo isto. Ono, šta je važno sad? Zašto je sad to važno? Zašto sad ne može to da ti kupi neku sreću? Ljudi ne znam šta je sreća. Znaš, sreća nije lagodan život. Znaš, blagostanje je imanje. Nego je sreća proces osvajanja prepreka, suočavanja sa teškoćama u životu, da prebrodiš to i tako. To je život, to je sreća u životu. To čini sreću. Znaš, kad uradiš nešto, pa izađeš iz nekog problema, pa osjećaš zadovoljstvo sreća. To je sreća. Znaš, nije sreća samo materijalno, skoro sam gledao neki film, pa kao u Švedskoj, kao koji standard imaju i tako dalje, a zapravo svi su jedni od drugih odaljeni, taj otuđeni nezavisnost, koja je potpuno bez veze, ništa porodica, ništa ovo, ništa. I onda su generalno, oni su suštinski nesrećni, faktički, iako žive u jednom uređenom sistemu i tako dalje, ali sada ne daju, nije ni važno. Ali to je poenta priče, nije to sad imati, ne garantuje sreću. Lakše ti je sigurno da živiš, ali nije, ne garantuje da će ti biti srećan. Da ćeš možda ispunjen. Bolje da živiš. Pa ne, živimo, ti ćeš sad kao... Pa ne, o duhovnom ništa, znaš. Ovi bogati vape za tim duhovnim... duhovnom hranom. Znaš, obično je tako. Znaš, kada je čovjek gladan, želi da jede. Kad čovjek i pojede, želi nešto i da popije. A kad popije, voli da zapeva, kad zapeva, razumeš? I to sad, to je naše prokletstvo. Tako je. Čovjek nikad nije zadovoljan. Ti se nekako sjajno odvezuješ sad na ovaj poslednji deo u emisiji. Pričamo uvek kratko o emocijama. Jesi ti emotivan čovjek? Izuzetno. Šta te poremeti? U toku dana, ajde, banalno. Suštinski me užasava kada sretnem i kada se, ne mogu da kažem sukobim, ali kada dođem u neki kontakt sa nekim zlim čovjekom, neko ko je u biti zao. To me užasava, loši ljudi. I ono što može da me povredi, takvi ne mogu da me povrede, mislim. Mogu da me povrede prijatelji. I to je jedino što na mene može da utiče kad me povredi neko ko meni puno znači. I sa tim se teško borim jako. To mi je... to je zapravo možda jedina stvar koju sam spreman da gurnem pod tepih. A inače, sve ostalo u životu se suočavam sa time, jer to je suština. Ne trebamo da probleme guramo pod tepih, ali ovo nisam dovoljno jak da bih mogao da se suočim sa nekim za koga znam da me je povredio. Ne moram da mi kažete. Jer ja znam sve, uvek. Čitaš i te stvari? Pa da. I onda mi je to teško. I onda to guram po tepih. I vremenom prođe to. Prođe, ali ne zaboravim. I opraštaš onda tim ljudima? Pa treba mi puno vremena da dovedem prvo sebe u situaciju da izgleda kao da sam oprostio. Puno vremena mi treba. Ja ne mogu da sakrijem. Ja kad nekoga negotim, ja to i uradim, znaš.
Ja kad sedim za stolom i dođe neko ko se meni ne dopada, ja ću ustati i otići od stola, nema tu. Neću uopšte, nemam snage da... Čekaj, sa tobom je sve crno ili belo? To sam shvatila kroz ovaj razgovor. A ne, nije crno ili belo. To je jako kompleksna priča. Ja sam kompleksna ličnost. Vrlo. I komplikovana na jedan vrlo jednostavan način. Ajde, objasni mi, ako možeš ukratko. Pa ne može. Ne može? Znaš, pa ne može. Znači, mora da te upoznam dovoljno da bi to shvatila. Pa jeste. I znaš šta, često neki ljudi koji, ja sam spontan jako i otvoren i tako dalje. Nemam ja problem sa tim. Sad, kad bi neko sagledao, rekao bi, ovo je neki, znaš, ono. Ali, mislim, nije tako. Poenta je što ja se... Zapravo u poslu sam najteži. U životu nisam. To je Željko je, brale, ovo, ono, i tu, mislim, poznajem, znam mnogo ljudi, moj telefon, ne znam ko nema u gradu, to kad čujem, nisam mogao da te nađem, nemam telefon, ma nemoj, mislim. Tako da, samo za posao sam vrlo komplikovan. Dobro, to ono što smo i ustanovili. To smo ustanovili, da, to je to. Profesionalna deformacija. Da. Što se tiče emocija, eto, to nekako... se trudim da kontrolišem koliko mogu, ali ovako kad su te neke stvari, to mi je... Ako mogu nešto da kažem, to mi je ono noćna mora, užas je. Kad mi je neko blizak... Izda, povredi. Znam da su, tačnije, tvoja porodica, da ti je najveća podrška. Koliko ti je bitna podrška bila kroz karijeru i generalno kroz život, pogotovo od porodice? Pa, suštinski je veoma bitna, s obzirom da je moja supruga iz nekog drugog sveta, mislim. Nema veze sa estradom, sa muzikom, osim što je i ona završila nižu muzičku za klavir, pa kao kapira muziku. Tu se razumete, dobro. Kapira muziku. Ali, suštinski... Pa možda opet splet okolnosti. Ja svoj posao... Ne pridajem upravo toliko značaja u porodici, u kući. Znaš, imam moj kolega pevač koji su sad kao molnicu, ja moram sad, ja koncert, ja ovo, ja... Mislim, mene su u stanju klinci da pošalju u prodavnicu, a ja idem za dva sata, ono, imam koncert. Znači, dešavalo se to zaista. Pa kako ne? Jer ono, baš me briga što ti imaš koncert, ti si tata moj, idi to tamo. Mislim, tako da, mislim da mi je i to malo pomoglo da ne budem, pre svega, što je jako važno za mene, da ne budem ja nešto opčinjen tom javnom scenom, popularnošću i tako dalje. I da me drži nekako na zemlji. I tu je porodica moja imala veliku ulogu, a i naravno za sve moje ludorije, kao što su mi verovali roditelji kada su me poslali sa 15 godina u veliki grad, tako i moja supruga ima poverenja. Kad ja krenem nešto radim, pa kao, ej, ne mogu, znaš šta, imam mnogo obaveza, mora da završim ovo sad u studiju, ona kao, pa dobro, kao, šta sad ti sad tu, kao, ona ne sumnja u moj rad. Ona ne sumnja da ću ja to da uradim i da će to biti besprekorno. I da ja samo bespotrebno paničim. Znaš, i tako neke stvari. Važno je da meni se ponekad poljulja samopouzdanje. Ali ne, ja znam koliko ne znam. Ja znam koliko ne znam. Ali u smislu sad, upravo toga da će se to dopasti. Znači pa sad, tu se poljuljam se ponekad. Jer se pomerim previše. U muzičkom smislu. Odem sad nešto što... Nije baš za široke narodne mase. Kažemo, žena, aj sad, aj napravi jedan album za muzičare, pa slušajte vi to tamo. Znaš, oduševljavajte se nekom svirkom, nemam pojma, tom jednostavnošću, a u stvari je komplikovano puno i tako dalje. I moji klinci koji, moram da priznam da jako ne slušaju ovu muzičku scenu, našu domaću, ne prate to, ali jako poštuju to što radim. I pre svega znaju i oni da je to neka viša lestvica od onoga što je
na tržištu danas i da se njihov tata bavi neku malo inteligentniju muziku. Tako da... Znaš, izvini, s obzirom da privodimo uskoro kraju, ovo mi interesuje, jel postoji neka pesma koja je konkretno napisana za tvoju suprugu? Što je baš posvećeno njoj? Pa jeste, to je ona, ja kažem da je ona moj glas razuma. I to je pesma Ne gubi veru u ljude. Baš zato što ja često imam to da kao razmišljam sam sa sobom, pa da li uopšte ima smisla sad ti nešto. Da objašnjavaš šta je dobro, šta nije dobro. Da se baviš, da imaš neki malo, nazvat ću to, kao malo neki edukativni pristup u tome, jer sad kao ti se ne razumeš u muziku, nego ti sad treba to da ti se dopadne. Ili ti se ne dopadne. Tako ljudi doživljavaju muziku, tako i treba. Ali ja želim da naprave razliku. Želim da čuju zašto je ovo dobro, to je ono malo što se rekao, zašto je ovo dobro, a zašto ovo i nije baš toliko ni dobro ni kvalitetno. I onda u tim trenucima je moja supruga moj glas razuma. I onda zapravo taj refren ide, to su njene reči. Njene reči, jel? Da, to je to. Dobre, došli smo do samo kraja. Meni je jako žao što nemam više vremena. Već? Da, sat vremena već pričamo. Ne znam da li si upućen, evo ja pratim. Ništa ne zatvaram. Zato si došao. Za sam kraj mi interesuje, da li je ovo bila tvoja najrealnija realna priča? Ja sam uvek realan. Ono što smo ustanovili na početku. Uvek otvoren. Možda i previše, ponekad vole da mi izlači iz konteksta, zato sam ti rekao moraš biti precizan. Ali ti si bio, Boga mi, ovde baš direktan. Jel jesam, a? Jesi. Ja sam sve razumela, shvatila i kao novinar ti kažem da čisto sumnjam da nešto može da se izvuče iz konteksta. Pa eto, ja se nadam. Pa eto, realni smo. Hvala ti zaista što si podelio svoju realnu priču sa mnom i sa mojom publikom i nadam se da se vidimo eto nekom drugom prilikom u oči nekog koncerta ili albuma. Tako da želim ti zaista svu sreću ovog sveta. Hvala ti puno, takođe. Hvala i vama što ste gledali još jednu realnu priču. Mi se vidimo i sledećeg petka. Naravno, ostanite uz Kurir televiziju. Do gledanja. Lako oči.